Da, nastavljamo naš jutarnji program. Naš naredni gost, gospodin Slavko Nikić, bivši obaveštajac. Bivši. Dobro, nikad. Dobrodošli. Nema bivših, je li tako? Pošto nema bivših. Ja pročitam što piše, ali ne verujem u sve što čitam. Za početak emisije, da bude drugačiji od onih koje znamo, da ne bi ti bio jedini koji nema dokumenta da je bio u vezi sa srpskim veteranima i dobrovoljcima. Ti si nam učinio toliko toga da sam odlučio, s obzirom da život polako steže omču oko vrata. Ovo je jedan prigodan poklon za Milomira. Hvala, hvala. To će moći da bude, možeš da otvoriš, možeš da pokažeš. Čekaj, da li je ovo za prisluškivanje? Ne, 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 to nije ništa ilegalno, to je za tebe urađeno. Čekaj, šta je? Ja sam to bez tvojeg odobrenja uradio, ali smatram da te nisam uvredio. Čekaj, bre, kakva je to informacija? Šta je ovo? To je srpski veterani i dobrovoljci, to ima možda svega 3-4 čoveka. Čekaj, tako je, to je tvoje. Tajna služba, šta je ovo? Ne, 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 to su srpski veterani i dobrovoljci koji su uvek branili ovu državu. Ne, moram, ću da vas zamolim, od sada ovako najavite. Dobro jutro, Srbija, da se legitimišete. Dobro, dobro. Evo, molim vas. E, sad oni smatraju da ja sam slab Srbin i da to ne zaslužuje. A ko to smatra? Nije bilo šta smatra, bitno je ko smatra. Dobro, e sad dajmo. Ti, šta god mi ti kažeš, mi verujemo. Ja tebi verujem, iako me napadaju svi, kažeš šta ti petljaš sa Slavkom, ti nas treba da slušaš, mi znamo više, ali šta god mi ti kažeš, posle nedlju dana, posle mesec dana, za koji mesec se to desi. Evo ti meni, evo probi glavu danima te... Iza cele priče litija u Crnoj Gori stoji pokušaj da se proda ruka Svetog Jovana, ikona Filermosa i ostaci častnog krsta koji se čuvaju u Cetinskom manastiru ili u muzeji na Cetinju. Evo ovde neka cena 150 miliona, pominje se i milijarde i da to mateški vitezovi hoće i da sve oko toga je jedna misterija. Otkud ti u toj priči? Ima li neke priče u kojoj ti nisi? Nisam ja u toj priči. Ja nemam veze sa tim, apsolutno. Ja čak sumnjam da je to moguće. Ja lično ne verujem da bi Milo to mogo i smeo da uradi. To je moje lično ubeđenje. E sad, da na naslovne strane tabloida kažu... Na naslovne strane. Čitaj, čitaj. Ne, zapravo, Rusi tvrde. Ne, ne, ovo je... Ovo Rusi tvrde. Čekaj, polako, Rusi za ovoga... Stoje. Rusi se bune što su čuli da će neko to prodati. Kaže, objavio je portal Ruska narodna linija da Đukanović planira da katoličkom malteškom redu za ogromne pare proda veliku svetinju desnu ruku Svetog Jovana Krstitelja koja se čuva u Cetinskom manastiru. Ne, dakle, ona, ovo da, kažu da. Rusi kažu. E sad, a Rusi je... Marija Zaharova rekao da ovo treba se vrati Rusima, jer to je bilo vlasništvo porodice Romanov. Mateški vitezovi su dali porodici Romanov i da je porodica Romanov posle oktobarske revolucije to predala na čuvanje kralju Aleksandru Karađorđeviću i da je to u vreme rata 1941. se našlo na ostrovu i da je od tada u Crnoj Gori. Ali to je lako proveriti. Sada imamo 200.000 ljudi po ulicama crnogorskih gradova. Neka pokuša neko da uradi nešto slično, ne ruku Svetog Jovana Krstitelja, verujte mi da će taj narod u istom... Dobro, ovo Rusi malo potpaljuju. Da li potpaljuju ili ne, zaista ne znam, treba sačuvati to, ali treba videti, mnogi se predstavljaju da poznaju, ne znam, Milomira, da poznaju... Amfilohija Radovića, treba sa ljudima koji su lično bili u kontaktu s njima popričati da li je neko imao mogućnosti da neku takvu priču vodi s njim. Ja lično mislim da nije. Ja sam imao čast da upoznam Amfilohija Radovića lično. Nikad mi neće biti jasno zašto je on odlučio da me primi. To sam otišao na predlog nekih ljudi odavde iz Beograda. Satima smo pričali na Cetinju. Cela svita nas je gostila njegova. On mi je poklonio tada i komplet njegovih knjiga. Sećam se da je jedan, odnosno nas dvojica smo bili gore i šta je meni ostalo interesantno, trebalo je on da da podršku za neko udruženje, odnosno za neki pokret u Srbiji, da bi taj pokret dobio na nekoj snazi da se politički aktivira. I onda je čovjek koji je to tražio, obrazložio da nas ima na stotine koji bi želeli podršku Amfilohije Radovića. Ja se sećam odlično šta je rekao Amfilohije. Kada bude jedan toliko iznad ostalih, onda može da dođe da traži moju podršku. Dok god ste na stotine, podrške nema. Tada je taj čovek odbijen. Ja to mogu da kažem.
Lično mislim, čak čovek koji mi je ovde obećavao da je u izuzetno prisnim odnosima i bliskim odnosima sa Amfilohijem, verujte mi, kad smo stigli tamo, od svog vremena koje smo proveli, a bilo je možda i par sati, 70% vremena Amfilohije je razgovarao sa mnom, verovatno... Šta te pitao? On me je prvo matirao kad sam ulazio. On je znao moje prezime. Ja sam samo za trenutak smetnuo suma da je on završio fakultet u Grčkoj. I on mi pruža ruku. Pre nego što sam ja poljubio njegovu, što sam rekao ime, on kaže, znaš li šta znači Niki? Niki znači pobeda. Ti nemaš pravo, i toga se sećam, tu rečenicu ponavljam s vremena na vreme, kaže, ti nemaš pravo da razapneš strijelu i da to ojde tamo neđe. Ti kad budeš razapeo strelu, ona mora da bije u crno. Tako me je dočekao. Onda smo pričali o tragediji na Kosovu i on je govorio o svojim knjigama u kojima opisuje tragediju srpskog naroda na prostoru Kosova i Metohije, gde detaljno opisuje mnoge žrtve. Niko od nas koji se bavi pisanjem o tome ne može da kaže da je sve opisao. Mnoge je on opisao, zaista vredne knjige, one su kod mene kući i pričali smo otprilike o tim stvarima. Ovo što ja sada čujem, da mi je neko tada rekao, ja ne bi verovao. Jedino šta mi je zaparalo, šta je mene tu onako zaintrigiralo na neki način, čovek s kojim sam ja išao, da namerno i slučajno, ispred mene, kad smo došli do naše granice, šta je mene začudilo? Prestrojio se u onu kolonu diplomatskih, ja znam da nisam diplomat, da nemam veze sa diplomatijom, mogu da budem samo gost nekome, ali u trenutku kad su došli policajci i naši, pa onda i crnogorski, diplomatski pasoš je pokazao čovjek. Ali malteški kvitoz. Tako je, malteški, znači diplomatski pasoš. A taj čovjek mi je pričao o tome i ranije. On je svo vreme putovanja, zaista ne kažem da je to zla namera, možda i to slučajno, ali svo vreme je taj pasoš onako kako smo se vozili nekim Audijem. Čega, čisto da ti znaš s kim imaš posao. Otprilike. Ja sam ignorisao. Svo vreme putovanja sam ignorisao taj čovjek. Da li je on pominjao ove relikvije koje se čuvaju? Taj čovjek? Da. Ne, ne treba grešiti dušu. On je samo neko gde sam ja prvi put bio u kontaktu sa nekim koji ima diplomatski pasoš malteških vitezova, odnosno Malte. Pisalo je lepo. Čak u jednom trenutku neki od policajaca crnogorskih je postavio pitanje po kom osnovu ovaj je bio, da ne kažem drzak, ali je bio onako grub. Rekao je, sve što treba, tu piše. Policajac se odbio, otišao, proverio, vratio, nema zadržavanja, nema ništa. Šta hoću da kažem? Ja iz tog ugla ne mogu da podržim ovu priču, jer mi ne ide, ne pije vodu. Bez obzira što sam ja u tog čoveka gledao kao nekoga koji ima posebnu poziciju u društvu, malteški vitezovi o kojima mi on pričao, ja sam to proučio kasnije od 1926. godine. Ali pasoš malteških vitezova je imao Beograđanin koji i danas ovde živi i radi. Je to poznata ličnost? Medijski, on je prošao par puta i kroz svoje emisije. Ti ćeš se sad nasmejati ako ti kažem ime. Ja ne. Pa nisi valjda reći ime. Reći slobodno ime, ajde. Neće. Reći. Ne. Pa slobodno. Pa nije ništa. Ajde da ne kvarimo emisiju. A čekajte, zar iza ovoga se ne krije možda malteški pasoš? Ne može. Iza toga se krije samo srpski veterani i dobrovoljci. Iza malteških vitezova, da ti pokažem sliku. Može. Evo, sad ćemo da vidimo. A jesi vi sad što mi odemo na EPP pa da vama, gospodin Nikić, sve to pokaže, kaže, za svaki slučaj? Čekaj, ajde. Kakvu sliku nam pokazujete? Prvo da čujem. Njegov tog čoveka, evo, vidjet ćete ga, to nije tajna, to je znači na internetu. Na internetu? Tako, i postoji njegova slika, ja sam je našao, vi... Ne znam da li ćete uspeti da je nađete. Ipak idemo na reklame. A, ili mislite? Ne, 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 evo našli smo. Nikad ako si našao da pokažemo. Evo ti. Da li prepoznaješ nekoga tu gde je red? Čekajte, ne znam se. Prvi sleva. U gornjem redu. Ja sam Mariću malo čorava. Vidite ko je to. Ko je prvi sleva? Prvi sleva, dole gore. Gore. To je ovo. Ja ne prepoznajem. Nemam pojma ko je. Vojo Milošević. A, on je čest gost ovde. Tako je. Što znači, nema tu, te priče nisu postojale tada. Ko je tu priču sada pustio, zaista... Idemo na reklame, pa ćeš doći da nastavimo. Idemo. Normalno. Hvala. Hvala vama. Stvarno idemo na reklame.